sale un blu bolt. Ci vesto maghi o moni, fuove crossbones. Da spazi di segni umore, aiuta a puto così sale. Ci hai corti un segno, te mi smaieva. E lo strascio di mozzi, mora, aiuta a sausmo stampa. Eroi si spremi za porpus, ma je vima da sapu se čorku. Tam na to, si za jedno i jedna za sve. Tam na to, sigurno oni spasit će sve. Tam na to, ne ustraši mi brzi da zvorniš u sve. Jamesova tajna. Došlo je do promjene, generale Vlad. Generale Gladius, pripremite se. Ali zašto? Naređujem, generale. Od sada vi vodite potragu za vratima vremena. Kako vi kažete. Kobrakse, Vlad, slušajte me pašljivo. Želim da jednom zauvek porazite te proklete dinofroze. Vreme je za novu strategiju. Pažljivo slušajte. Leopolde, ne mogu da te nosim kao bebu. Prevelik si! Frankove probe sjajno napreduju. Pogledajte Leopolda. Vlasnik cirkusa će biti srećan. Bez njihove tačke prodaje se manje ulaznica. Manje dece, manje karata, manje zarade. Još uvijek moramo da sačekamo nalaze. Danas je bio na pregledu. Ako je sve okej, doći će danas u cirkus. Jedno je sigurno, meni će biti jako drago. A? Ej, Tome. Šta se radi? Saznao sam lozinku, Erik. To je registracija tatinog automobila. Odlično. Šta je sa podacima i satom? Nisam ih još uvijek pogledao. Teo sam da ih pogledamo zajedno. To su video fajlovi. Ostani tu. Naći ćemo se brzo. Tom nas čeka u parku. Ne možete da verujete. Provalio je lozinku. Ha. O? Gde je moja torba? Ha? Mora da se šališ, pa u njemu je bila igra. E pa ne bih se baš šalio sa time, Johne. Bio je ovde pre jedan minut i sad ga nema. Jamesa je fasciniralo vreme. Profesore Vornell, otkud vi? Izašao sam malo na vazduh, Tome. Dajte, profesore, nemojte mi okolišati. Znam da vas takođe brine sudbina mog oca. Vrlo si pametan, mladić Tome. Imaš li ikakvih novosti? Moj tim je spreman, Kobrakse. I moj isto. Hajde da ne gubimo više vremena. Ajkulina usta nas čekaju. Nešto ću ti reći, Vlad. Ne volim kad mi naređuju. Neceron je odlučio da budem vođa operacije. Nije bila moja odluka. Ne volim to, upamti. Da, pa, šta radite? Daj to ovamo. A? Sve. Rekao sam sve. U redu, sve je tu. Možemo da krenemo? Ne možemo. Zaboravio si na ovu kartu. Karta sa simbolom sudbine.
Čudno, zar ne? Znaš li da nikada nismo iskoristili tu kartu? Da, zanima me kako deluje. Ako ste dobili bitku, niste dobili rat, Tiburci. Kad vas porazim, izmenit ću proročanstvo i svi će delovi Rockfrosta da mi se vrate. Rockfrost? To reč nisam dugo čuo. Da, dobro se sećam. Tvoj tata je objavljivao nekoliko radova o tom legendarnom čarobnom kristalu. Misliš li da je Rockfrost imao neke veze sa nestankom tvog oca? Mislim da da. Sada kada sam napokon rešio tu lozinku za sat, mislim da možemo da rešimo i sve te misterije, profesore. Tome Carter, imaš nešto što želimo. Ko ste vi? Šta te briga, daj nam taj sat. A? Tome. Jesu klub, daj ga. Vrati se. Beži, Tome, beži. Tome, uspori. Za mnom. Polako počinjem da shvatam. Kogod da je ukrao fosil, taj sigurno zna i za ovaj sat. Evo, sada su svi fajlovi iz sata na hard disku. Hajde da ih pogledamo na TV u dnevnoj sobi. E, brzi. Dobra ideja, ali šta ako se tvoji vrate? Neće se vratiti kući, sigurno do kasno. O ne, ne možemo sad. A zašto, Bob? Igra se upalila. Gledanje TV-a će morati da sačeka. E! Idi u prošlost, pobedi budućnost. Hajde, Čibro! Hajde! Triceratops! Korba! Smilodon! Pa dobro, ti si vođa, John. Brzo razbite te gadove. Hoću da vidim fajlove. Može. Zdravo, Dinofrozi. Vidim, dobro ste. Imamo malo iznenađenje za tebe. Hajde, pogodi ko je. Smeškate se. Jeste li rešili zagonetku? Jeste li? Da, i sad jedva čekam da mu kažem da smo uspeli. Za sada ćeš se morati zadovoljiti razgovorom s nekim drugim. Tvoja prijateljica Kajra je tu. Vadite Čigre. Wow, kapetane. Kao što si rekao, Čigre, reaguju na sve što nam treba. Ne zaboravi, moraš naglo da ga povučeš. Spreman? Sad. Tome. Oprostite što vas prekidam, ali morali bi da krenemo. U pravu si, Bob. Ovaj deo džungle nije za devojke. Moramo negde da ih otpratimo. A Erik? On zna šta mu je činiti. Hmm.
Kobrak su se udružili. Biće gadno. Nekoga čekate, Dinofrozi? Kobraks! Ovaj put si sam. Šteta za tebe. Samo se nadam da će se Tom i Bob brzo vratiti. U redu. Odavde možeš i sama. Hvala Tome. Pazi dok prolaziš kroz opasne zone. Tom, ima nešto čudno na vratu. U pravu si. Taj mladež se povećava. Ma nije to ništa. Bob i ja imamo neka posla. U selu postoji lišće koje može to da izleči. Dobro sam, veruj mi. Samo idi. Bližava se kraj, Dinofrozi. Još uvek nije. Erik je napadnut. Moramo da mu pomognemo. Medesink. Kajra je u pravu. Tom i njegovi drugari su Dinofrozi. Videla si nešto što nisi smela, Kajra. Gosti! Izvini što kaznimo, Kobrakse. Kaznit ćemo da se odužimo. Čudno. Nema generala Vlada i njegovih zmajava vampira. Nešto smišljaju. Ne sviđa mi se to. Izgleda da je Kobraks uradio svoj deo. Kada će biti lišnji, generale? Krenut ćemo kada Dinofrozi pomisle da su porazili Kobraksa i njegove ljude. Kobraks se prelako predao. Da li ste znali za to, šamane? Da ponovim još jedno. Njihov identitet mora ostati skriven. Ne brini! Kajra neće da izda svoje prijatelje Toma i ostale Dinofroze. Niko ne smije da sazna njihovu tajnu. Čak ni ti, Kajra. Oprosti. Oklop, otrovni T-Rex i otrovni Triceratops. Jedan manje. Rock Frost napad, elektrošok. Hoćemo li sada da se umešamo? Kobrax se prelako predao. Došlo je do promene plana. Morat ćemo da intervenišemo odmah! Šta ste mi to uradili? Nadrljao si! Vampir zmajevi! Najbolja predstava je stigla! Dođite u najbolji cirkus na svetu, samo u vašem gradu. Dođite i posetite nas. Pogledajte neverovatne stvari. Nešto ne valja. Hej, Frank, je li sve u redu? Doktor kaže da još uvek ne mogu na posao. I trebao bi da ga poslušaš. Bez moje tačke cirkus slabo posluje. Nema razloga za brigu, Frank. Imam rešenje, veruj mi. Čekaj me tu.
Vratit ću se. Nismo se tako dogovorili. Sam mogu da porazim Dino Froze. To su naređenja generala Vlada! Baš me briga za zapovesti plašljivog generala. Šta im je sad? Kobraks ne želi njihovu pomoć. To znači da se general Vlad skriva u blizini. Tomu i Bobu oklop neće da pomogne protiv napada zmajeva vampira. Ali Eriku treba pomoć. Lunarni pterodaktil. Zaslepljujući udar! Sljedeći put stavite naočare za sunce, momci! Izbaci krakore! Sam si se zabiljao. Dobre! Ostao je samo još general Vlad, ali mislim da će Erik da ga sredi. Neograničena snaga Rockfroza! Pobedite tog zmaja, generala! O, Erik! Bravo! Uprati Dino Froze! Danas nije tvoj dan, generale! Dobro, idem da vidim Franka. Ha? Ha? Zašto me nije čekao? Ha? Kobraksa i generala Vlada. Izgleda da smo ih sredili. Odavde nema mnogo do ustajkule. Idemo. Frank, trebao si da me čekaš. Nema smisla, John. Šta to? Šta je, Frank? Jutro sam čuo da je vlasnik cirkusa rekao da su troškovi toliko veliki da ne mogu više da ih pokrivam. Pogledaj kome, evo ga pomračenje. Sljedeći put ćemo doći do Ustajkule i potražiti Rockfroz. Zade bolje da idemo poći. Neće biti spremni za moje iznenađenje. A još veće iznenađenje vas čeka, Dino Frozi! Stigli smo kući. Gde je John? Sve je ostavio ovde, a nema ga, čudno. A u međuvremenu idemo da pogledamo fajlove tvog oca. Bobi u pravu, to je važno. A? A? Tome, ako ovo gledaš, znači da se dogodilo ono čega sam se plašao. A? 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 Imaš životni zadatak, Tome, a ovako je sve počelo. Proučavajući stare legende pod nazivom Otkriveno proročanstvo, našao sam fosil zmaja. To znači da sam bio u pravu kada sam tvrdio da su postojali. Ali našao sam nešto što se zove Rockfroz. U kamenu su bile karte. Sledeći uputstva napisane na kamenu, napravio sam igru za koju znaš. Ona preslikava svet opisan u praistorijskim bajkama.
Nisam mogao da zamislim taj svijet. A onda sam dobio potvrdu da on zaista postoji i video sam ga sopstveno učinio. Nastavio da putujem u prošlost, samo Erik, da bi stigli smo kući. Ustojanje zmajeva. O ne, već su se vratili. Hvala, građani Rocktowna. Sa ovom tačkom se opraštam od vašeg grada. Zahvaljujem na gostoprimstvu, ali sve što je lepo, kratko traje. Izvini. Ja sam kriv. Da sam barem bio pažljiviji sa Leopoldom. Odlazimo za dva dana. Pozdravljamo grad i prijatelje koje smo stekli. Ljudi iz cirkusa uvek putuju i nikad ne ostajemo dugo na jednom mestu. Znam da je teško, Johnny. Napuštaš grad i svoje prijatelje. Nisam stekao baš puno prijatelja ovde. Kad sutra ovo ispričamo Johnu, neće nam verovati. Tvoj tata je napravio igru da te spasi, Tome. Ali šta ja imam sa tim? Kako može da me spasi? Tome! Mislim da razumem tvoju ulogu. Naravno, mladež na tvom vratu, Tome. Slika je identična. To je tvoja sudbina, Tome. Ha? Sećaš se da sam rekao da nikada nismo iskoristili karte sudbine? Izgleda da ćemo to uskoro uraditi. Sve sad je stalo, ne vse, to mjede te malo.